Yani ovaj, boš ono ziži za te hele senčke, vele dior bakreju, ujo divo moneju. Šta ovaj hele da dan selhva. A me ju dio mon, a me senčke na, e hele mađu odan selhva. Ne? Tu ja da do selhva. E se me, ale je vrdu nije se me haza mahaju. Mina kharke pare mrtne. E dut ne bona mne, ne lo goje tu mi. Re bare madra selhva, ko madu mačak kre. Maka se te ljuneš, a nijenke me da. A neke ljuneš. A se očekali šta da zađem da rom se hva. Hvala. Malkar komo inga ma du sajka kom seg me da nekave. Varnak malkar ga li hva ovrda. Da inga da rom se hva. Kaj mi ću me nuva tašče.